Dame i gospodo, na osnovu zahteva Višeg tužilaštva u Beogradu, MUP Republike Srbije primio je danas obaveštenja od predsednika Vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića na okolnosti optužbe koje su protiv njega danas brutalno iznesene u dnevnom listu Kurir. Predsednik Vlade se dobrovoljno podvrgao detektoru laži i protiv njega su danas u dnevnom listu Kurir iznete najteže moguće optužbe koje je predsednik Vlade negirao. Aleksandar Vučić je odgovarao na pitanja da li ikada video Aleksandra Kornica, za koga se u tekstu navodi da se navodno sa njim sastajao zajedno i bio u nekakvom podrumu i da mu je tražio određene stvari u smislu iskaza. Da li se ikada sa njim bilo gde sastajao? Da li mu je ikada nudio stranačku funkciju? I da li mu je ikada nudio novac ili bilo šta drugo u zamenu za neistinitno svedočenje, odnosno da nekoga lažno optuži? Na sva ta pitanja Aleksandar Vučić odgovorio je sa ne i detektor laži pokazao je da govori istinu. Aleksandar Vučić nikada u životu nije sreo Aleksandra Kornica, nikada sa njim nije sedeo bilo gde, a ponajmanje u nekakvoj kafani. Čovjek je prvo, Aleksandar Vučić nije čovjek koji on uopšte retko ide u bilo kakve kafane, a čak ni sa članovima porodice ga retko možete zateći u restoranu. Sa Aleksandrom Kornicom to nikada nije radio. Takođe, očigledno je da su laži koje su plasirane protiv predsednika Vlade imale za cilj da destabilizuju našu zemlju i zbog toga će Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa tužilaštvom sprovesti detaljnu istragu koja će pokazati ko je i sa kakvim ciljem izneo ovakve informacije i organizovao širenje laži protiv predsednika Vlade. Policija će tokom dana na osnovu zahteva tužilaštva doći do, pokušat ćemo da dođemo do Aleksandra Kornica, da ga saslušamo na sve ove okolnosti i nakon podnošenja izveštaja očekujem da će se tužilaštvo izjasniti o daljim koracima našeg rada, kao i u eventualnoj kvalifikaciji dela. Ono što svakako mora da se dogodi, ono što moramo da pokažemo, a to je da će Srbija biti pravna država, da njom neće upravljati bilo kakvi kriminalci i da će svim svojim resursima uspeti da spreči bilo kakav pokušaj destabilizacije naše zemlje. Ono što je dobro je da je predsednik Vlade i danas pokazao da je običan građanin Srbije, da je jedan od nas, da se odazvao pozivu državnih organa, podvrgao ispitivanju, dobrovoljnom ispitivanju na detektoru laži, podvrgao policijsku istrazi i pokazao da je normalan čovek kome je istina i pravda preče od bilo kakve funkcije. Ono što takođe želim da vas obavestim je da je policija uhapsila i SM 1973. godište iz Šekovića, Bosne i Hercegovina, sa prebivalištem u Beogradu, bivšeg pripadnika policije Republike Srpske i bivšeg pripadnika policije Republike Srbije do 2009. godine, koji je u vezi sa Barsko-Budvanskom kriminalnom grupom. Bio je član neposrednog obezbeđenja Luke Đurovića, koji je ubijen 2013. godine. Inače, poznat Luka Đurović kao izvršilac najtežih krivičnih dela u Crnoj Gori, a takođe i neko ko je bio u bliskoj vezi sa klanom Luke Bojovića. Takođe, privedeni SM je u poslednja 24 sata 8 puta zatečen u observaciju bilasku porodičnog doma porodice Vučić i nakon privođenja u audio A8 beogradskih tablica, nakon privođenja više puta je promenio iskaz zbog čega je to radio i poslednji put dao indicije da to radi za nečiji račun. U toku je intenzivna policijska akcija koja treba da pokaže šta su razlozi i motivi ovakvog postupanja i Ministarstvo unutrašnjih poslova sa najvećom pažnjom radi na rasvetljavanju ovog slučaja. Zbog ozbiljnosti situacije maksimalno smo pojačali bezbednosne mere i vezano za bezbednost predsednika Vlade i drugih državnih funkcionera za koje smatramo da mogu biti ugroženi.
i potpuno jasno da pripadnik ovako ozbiljne kriminalne grupe koji 8 puta za manje od 24 sata se pronađe u neposrednoj blizini porodice Aleksandra Vučića, to ne radi iz nekih dobrih namera. Veoma smo zainteresovani za detaljnu i brzu istragu i pokazat ćemo, ja se nadam tom istragom, šta su bili i svi motivi pripadnika ove kriminalne grupe da se pronađe u neposrednoj blizini predsednika vlade i njegove porodice. Izvolite ako imate neko pitanje. Ako nemate, hvala. Hvala.